Along the watchtower. Како? Along the watchtower. Along? Да. Ајде, ја још изашо да покупим тој сјошкај. Watchtower. То је то, дај сад, ајде, дуга. Дали је то води за мје прочива? Ти ми седиш у тој джорту. Трети шта? 140. Like a hurricane. Like a hurricane. Sad ne znam hurricane kako se piše. Onda piši dalje. Isto. Isto. Napiši like a rolling stone. Like a rolling stone. Blow in the wind. Pa trebalo bi, ali čekaj da imam šta koju. Ja mogu, ja sam. Along the way.